Danas smo imali važan sastanak ovde u generalštabu vezan za sagledavanje i analizu sposobnosti Vojske Srbije, različitih vidova, dakle kopnene vojske, ratnog vazduhoplovstva i gledali šta je to što možemo da uradimo, da unapredimo borbenu gotovost ili, kako se to već kaže, operativne sposobnosti naše vojske. Mnogo stvari još moramo da uradimo, imajući u vidu činjenicu da u okruženju se svi dramatično naoružavaju. Naša obaveza da uvek i u svakom trenutku imamo dovoljnu snagu, dovoljnu silu da našu zemlju zaštitimo i sačuvamo i to će Vojska Srbije biti u stanju u svakom trenutku da učini. Mnogo toga još moramo da uradimo, posebno za takozvane uslove noćne borbe, nabavljanje dodatnih optoelektronskih sredstava, nabavljanje novih savremenih oruđa i oružja za protivvazdušnu odbranu, ratno vazduhoplovstvo, ali i za dalje jačanje naših pešadijskih jedinica. Posebno smo razgovarali o dodatnom angažmanu fabrika naše namenske industrije, sa kojima će Ministarstvo odbrane obaviti dodatne i posebne razgovore i ne bežimo od toga da uložimo značajne sume novca u narednom periodu, ali ta isporuka mora da bude drugačija, odgovornija, veća u narednom periodu. Nalazimo se u veoma složenom okruženju i složenoj političkoj situaciji i upravo zato je Vojska Srbije neophodna kao garant očuvanja mira i stabilnosti, očuvanja i odvraćanja od napada na našu zemlju i verujem da će ljudi na kraju krajeva biti zadovoljni ogromnim ulaganjima koje pravimo u našu vojsku i to nismo imali, Boga mi, od 70. i 80. godina prošlog veka i mi se time ponosimo. Nastavit ćemo sa tim, ne ugrožavajući nikoga, a uvek želeći samo da sačuvamo mir i razmišljamo o ekonomskom razvoju, ali taj ekonomski razvoj nam omogućava i bolji status vojnika i verujem da ćemo taj status popraviti pre kraja ove godine dodatnim povećanjima primanja, ali i dodatnim nabavkama vojne opreme, naoružanja i većom snagom i većom čvrstinom Vojske Srbije. I zahvalan sam danas svim generalima koji su učestvovali u diskusiji, dijalogu, prikazu i verujem da u narednom periodu ljudi mogu da vide i mogu da se raduju samo još većoj snazi naše vojske.